tako često. Samo zato što nisu želele da otvore oči i shvate da boreći se za ta prava neće imati manje obaveza, sami sebi pravaju mnogo više nego što to rade muškarci. Žena uvek mora da bude najpametnija. Ona takođe mora da bude i najbolja. Žene čak i svoje drugarice posmatraju kao konkurenti. Evo, ja se sada, kao i prošle godine, takmičim sa svoje manje drugarice. Ali, ko se bori za svoja prava, naravno što je da žena raste i postajemo iritanti. Žene ne žele da kažu ne znam i ne umem. Moje dame, ukoliko želite da mi dokažete suprotno, mislim da je krajnje vreme da za početak priznamo da veliki broj žena ne zna da vodi. Da li znate? Zašto žene? To nam Bog, znači ne